za naziv ove izložbe, pa je sve nekako prilagođeno upravo tome i ovaj divni, mali, lepi, mini katalog. Da smo u Parizu, bili bismo na severu tog grada, tamo gde je Brežuljak, tamo gde je ta lepa umetnička pozicija Montmartre. Mi smo na severu, ili bolje rečeno u severnom delu Beograda, ali nismo na uzvišenju, nego malo niže na Dorćolu, u kulturnom centru, ovde gde za manje od 1 sata počinje, pa mogu slobodno da kažem, izložba koja već ovako na prvi mah stvarno privlači pažnju. Sa nama je Ana Marinović, vi ste idejni tvorac, autor ste ovog projekta, u najavi smo rekli, umetnici, međunarodni karakter, a u stvari svi dolaze sa nekog prostora koji je donedavno bio zajednički. Da, dobro večer, hvala na lepoj najavi. Večeras možete vidjeti, to jest večeras otvaramo izložbu na temu, kako ste rekli, mini form art. Mi smo namerno spojili, to je igra reči, mala forma. Radovi su do 30 cm, znači to je format koji je ograničen bio, sa opremom. Znači imamo naravno i manje. Izlaže 74 autora, uglavnom su to autori iz Srbije, ali imamo i iz regiona, iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Hrvatske i... I mi smo iz Srbije, ali tako? Tako, i mi smo iz Srbije. Možete vidjeti da su zastupljene različite likovne tehnike i tehnike primenjenih umetnosti, što je i bio cilj, pošto se prijavilo preko 160 autora i žiri je imao, da kažem, težak zadatak da svede izbor na ovih 74 autora. Vodili smo se time da zastupimo sve tehnike, tako imamo crtež, sliku, grafiku, akvarel, fotografiju, skulpturu, keramiku, mozaik i možete videti naravno. Dobro, sve su tehnike zanimljive, pretpostavljam vama u skladu sa onim čime se bavite, grafika. Da, dobro, ja moram da kažem da sam malo pristrasna, ja sam grafičar po struci i naravno da ima dosta grafika, ali drugi članovi žirija su, jedan je magistar slikarstva, drugi je doktor slikarstva, jedan je Marina je keramiku magistrirala, tako da nismo se sad, da kažem, fokusirali samo na grafiku, nego na ceo spektar radova i formi. U 7 sati je svečano otvaranje. Hoće li biti prisutan neko od autora koji ovde izlažu? Ja se nadam da će biti većina prisutna, obično je to slučaj, bit će gužva, bude 100-ak ljudi će sigurno doći. Ja pozivam i vaše gledaoce da dođu, lepa je atmosfera. Ako ne stigne da dođe večeras, može da dođe do 22. decembra da pogleda izložbu i hoću kažem da je izložba prodajnog tipa, tako da mogu da i kupe nešto. Dobro, samo da preciziramo, je bio lapsus do 22. decembra? Lapsus je bio. Do 22. novembra, izvinjavam se. Što će reći u narednih 10 dana, s obzirom da je 12. da počinjete u 7 večeras. Ovo je, čini mi se, koje je 9. izdanje? Ovo je 9. izdanje izložbe na ovu temu. Inače, udruženje Kreativna fabrika i ja na čelu tog udruženja imamo svakog meseca izložbe na različite teme, te ja pozivam ovim putem i autore koji žele da nam se pridruže da zaprate stranicu Udruženja Kreativna fabrika na Facebooku i Instagramu, gde mogu da se informišu o daljim konkursima i ja bih iskoristila priliku da kažem da je u toku konkurs za Crno-beli svet, 6. izdanje, tako da mogu autori da se prijave na ovaj konkurs i imat ćemo do kraja godine još jednu izložbu koja će isto doživjeti 9. izdanje. Tema je Impuls, ona će biti održana u Parovradu. Da kažemo i tu tehničku stvar, pomenuli ste do kada traje izložba, radno vreme, kako to ide radnim danima, kako ide vikendom? Radno vreme Kulturnog centra Dorćol je preko nedelje od 3 popodne do 22 časa, a subotom od 10 ujutru do 22. Nedeljom ne rade. Nadam se da će sve biti uspešno, čekamo taj trenutak svečanog otvaranja i naravno dani koji su pred nama da publika dođe i pogleda ove radove, a kome se nešto, da kažemo, dopadne, to će moći i da kupi. Tako je. Da, pozivam sve da dođu, da vide, izložba je zaista lepa, što ćete se uveriti ako dođete. Hvala lepo, ja ću posjetiti naše gledalce da se Kulturni centar Dorćol, samim tim i ova izložbena galerija, nalaze ovde na Dorćolu u ulici Mike Alasa 48. Naš sagovornik bila je idejni tvorac, odnosno autor ove izložbe, Ana Marinović. Pozvani ste, izložba se otvara u 7, trajeće do
sad ja da ne pogrešim, 22. novembra. Ja moram da kažem nešto. Možda sam pogrešila. Moja majka je rođena 22. decembra, možda sam zato napravila. Onda to nije greška, a taman posla, samo smo precizirali stvari. Čuli ste sve, Majo? Nego da šta. Hvala ti, Veljko. Ovim uključenjem našeg Veljka Pajovića i čuli ste njegov poziv da dođete na izložbu. Završavamo dan uživo. Hvala vam što ste bili danas uz nas. Vidimo se sutra u 4:30. Doviđenja.